on ti plati. A? Ne, ali ovo je baš interesantno, dobro. Znači, čekaj, zašto koristiš to? Mislim, nisam znao na srpskom, ja sve na engleskom. Mislim, Da, može. Probao sam nešto na srpskom, pa mi je bilo loše. Ja sam vidio kako godinu, kako je smuljala. Godina se nešto tu, ima neki bug. Da. Ne, dobro je, baš ne je moramo, fenomenalno. Šta su nam bile? Daj neku temu, onako, šta smo pisali tamo, daj. Pričali smo, baš sam danas gledao. Teslu smo malo pominjali, onda smo... Šta da vam kažem, drugari, kad se mora nije ni teško, a znate i sami da sam rođeni glumac. A pošto sam ja poslao. Dubovac, imaš specijalni poziv. Marko Jola, dolazi. Rečit kao joj. Hoćemo da nam budeš gost sledeće srede u 4 popodne. Da se nacrtaš u studiju. Eto, odgovorio. Dobar dan i dobrodošli u podcast Joka i Zeka na portalu Naš biro. Lepo nam ovo ide. Sad smo se malo zajehali ovih 10-ak epizoda. Podsjetili kako je to bilo nekada. Da. Znaš da u prošloj epizodi nismo radili špicu? Znam, ja mislim zadnje 2 nismo. A tako? Pa treba da ustanovim svaku 3. ili... Bitno je da bude kontinuitet. Tiri, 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 ta, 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 ta. Eto, podcast Joka i Zeka po 60. neki put, ne znam koja je ova epizoda, znači kad budemo smontirali, na portalu Naš biro. Naš biro je namenjen ex-ju populaciji na Bliskom istoku, ali mnogo šire, vesti sa raznih stvari, kad budemo priključili AI na portal. Kako će da bude dobro? Imaš neke planove? Pa ne, vidi, pa sam ti pričao za portal The Fuse, što pravimo? Pa ne. Pomenuo sam ti ga samo onako. Pomenuo si onako. Sutra kreće portal. Čekaj, znači. To je portal, nije ovaj projekat veliki, to je ovaj portal. Znači, to je Web3 portal koji je Vlada Lelićanin, kum po zanimanju, i prijatelji od rođenja, nije od rođenja, ali od 10. godine, recimo, života. Genije CTO napravio je AI koji se zove Althea. Napravio proizvod. Znači, proizvod ide i skrejpuje internet za informacije. Ti mu daš, mi smo dali jednek 20 sajtova, 17 sajtova smo dali, sajtova ovoga onoga. Plus social media, sva. Plus YouTube kanali, ti, razumiješ. Ti mu odrediš zbog relevantnosti izbora. Mislim da si mi u stvari pomenuo, sad razmišljam. Ne, to je bila ideja, to nam je bila ideja za Pro-D, jer ti za Pro-D isto to treba. I sad smo developovali za ovo. I, znači, imamo taj proprietary AI koji skrepuje internet, proverava da li su vesti tačne, proverava sentiment vesti, proverava da li je vest šilovanje. U Web3-u je jedan od najružnijih oblika medijska eksponiranja, šilovanje, odnosno kupite ovaj token, ovo će da bude, ne znam ja. Znači, on ti proverava da li je šilovanje ili nije i proverava ti procentualno koliko je u skladu sa uredničkim načelima našeg portala. I onda skupi sve te skrepuje internet za informacije. I sad ti imaš, recimo, jedan event, pa pričali smo, sad razmišljam... Pominjao si malo, mada nisi ovako detaljno. I sad, zato kažem, zato što ćemo to primeniti na birovu, nadam se uskoro. Znači, sad on skrepuje internet, proverava fakeness, znači, on je radio svoj master rad na temu fake news, znaš. Sam ti slao mastera? Mislim da jesi, poslao si mi taj. Znači, moraš da ga pročitaš. Ali moraš da ga pročitaš, znaš, koliko, tebi će baš biti zanimljivo, jer toliko tehnologija je koristio i tako dalje. I sad to, i onda ti on sumira vesti, sad on ti grupiše vesti po eventima. Znači, dogodio se događaj Bitcoin ETF, znači, tradovanje Bitcoina na stock marketu, znači, to je velika vest. I o njemu imaš 120 vesti. On izvuče sve te vesti, a pritom za svaku od tih vesti ima ovaj sentiment, određenost ovoga, ne znam ja. On ti izvuče, kombinuje ti tih 120 vesti i napravi članak po tvom uredničkom izrazu. Da li hoćeš pozitivno, da li hoćeš negativno? Ne, imaš forma. Daješ mu formu. Zvuči kao, evo, ovo ti je članak kako zvuči urednik. Jer kaže, svaki publishing, to sam naučio od urednika Fuse-a, kaže, svaki portal, odnosno svaki medijski outlet,
bi trebalo da bude jedinstven u izrazu u odnosu na to šta je postavio glavni urednik, kako taj portal treba da zvuči. Znači, bez obzira što je napisao ovaj novinar ili ovaj novinar, on treba da zvuči isto. I sad ti imaš glavnog urednika koji je zadao to, promptovao neke svoje tekstove, direkcije i tako dalje. I ti sad od svega toga dobijaš vest da ti izlaze vesti koje se uklapa sa tim. Koje se uklapa sa uredničkim stilom pisanja i sa uredničkom politikom. I čekaj, ili to možeš, dobro, ti sad pričaš to većinu za blockchain, ali to nema veze. Ti možda kažeš, znači ti bi bukvalno mogo i taj naš biro da napraviš u tom stilu, znači gde god se... Nije to baš tako seamless, kako bi ti rekao, jer treba on da priključi svoj... Mi imamo API za to. I ti faktički možeš da ga priključiš na bilo koji portal i ovo i ono. I sad kad budemo radili redizajn ovog biroa... Znači ti možeš stvari linkove na sve te neke, na primjer, da kažem, u Americi imaš neke web sajtove koje se bave, ne znam, Srbi u Čikagu, Srbi vamo, tako i kažeš pratite sve sajtove i pravi vesti iz toga. Ti imaš sajt agregatore kao naslovi net, znači u Srbiji to sve. Ali to je jednostavno RSS feed sa svih stranica i znaš koja je vest, pa idi čitaj tamo. Ali ovo ti pravi portal. Ovo ti zapravo pravi portal. Imamo tu projekat, onaj basket projekat u Dubaju, pa ćemo napravimo portal za basket. Znači, ludilo. Baš interesantno, da. Ali toliko je on to... Znaš, toliko, ja vidim sad, znaš, ti kad bi dao recimo developeru, pričali smo o mom studiju koji hoću da napravim developerski u prethodnoj nekoj epizodi, ti kad bi dao nekom developeru, on bi ti rekao, evo, a šta da radimo ovde, a šta da radimo, a on kad, pošto je stvarno genije, on se upušta i kaže, evo, imate link, mi nismo znali da odlučimo da li će nam embed ići sa YouTube ili sa Vimea, jer na Vimeo nemaš reklame, profesionalnije, bolja slika, ali za YouTube je bolja SEO optimizacija, tako da kaže, ajde napravi da možeš jedan i drugi link da staviš i on ti da embeduje ga automatski i tako dalje. Mislim, nije to neka nauka, nego hoću ti kažem, znaš, mislim, nije neka nauka, nego hoću ti kažem, za njega to nije bio neki poduhvat, ali je stvarno uzbudljivo šta sve može i mislim da je sad mnogo zanimljivo eto, u kom pravcu ćemo da vidimo u kom će biro da raste, zato što želimo da budemo globalni. I sad, recimo, ti si morao da zaposliš 20 novinara, da čitaju te portale, da analiziraju. I zavisiš od ljudskog faktora koji je uvek katastrofa. Ono što dobiješ, ovaj nije proverio, ovaj nije pročitao, ovaj nije ono... I moraš da imaš sistem da sve to funkcioniše ovako, pustiš. Tako je. I imaš Snežu, znači blago od urednice, majka portala, imaš Snežu koja i zaposlene robote. I imaš bič za robote. Zaposlene botove. Da. Tako da je uzbudljivo. Tako da uskoro nadajte se o tome, ali znaš šta, naravno, gde ja tu vidim, da kažem, prednost? AI će nas pojesti i sve, ne znam ja šta. Ja tu vidim prednost da ti zapravo ostaješ kao, ako si kreativac, ako si stvarno passionate oko toga, ali ako stvarno imaš neku poruku da preneseš, ako stvarno imaš neku vrednost da daš, tebi ostaje da se fokusiraš na te prave stvari. Znači, ako ćemo mi da krenemo, i to nam je ideja, i to sad hoću da vidim, moram stvarno nađem nekog sponzora, da radimo one životne priče. Znaš, ti si bio u prvoj epizodi. Ti si bio u prvoj epizodi. Ajde stavimo link ako se setimo. Kad budeš vidio ovu epizodu, ko zna kad će bude emitovana. Stavimo link do te prve epizode, nekdo u komentarima. Kad smo te pratio, Albada Satva. Gde smo sad? Albada Satva. Pa tvoj posao... Odlično su ti te bile, baš je bilo. To mi je projekat snova. Znači, bukvalno projekat snova. Idem sa nekim i ja kad bi imao vremena, mislim, ne verujem sad baš da bi to izabrao u odnosu na boravak sa decom, ali dok su deca u školi, recimo, ili deca kad odu na univerzitete, kako se zove, ja mislim da bi to radio bez problema, ali bez problema. Day in life. Ajde, idemo. Viš, sad mi pada na pamet, zamisli, pošto jedna od stvari, ti već imaš taj empty nest, kako se zove, sindrom i sigurno si prolazio kroz razne faze toga, deca otišla od kuće i to sve. Mene čeka to za koju godinu i mi smo negde odabrali Holandiju iz više razloga, multinacionalna sredina, ne znam,
Pa svi za studije, jel? Da. Tamo svi studiraju u Evropi. Da. Nekako multinacionalna sredina, samim tim nisi građanin trećeg reda, možda dobiješ pasoš posle 5 godina, i to sve, mislim, zvuči mi logičan nastavak Dubaja, kao naš, Čekaj, za decu ili za vas? Za decu. Za decu. Šta će pasoš? Neće Srbija do tada u Evropskoj uniji. Pa ne. Ako ti treba, mislim, nema veze. Tako da, hoću ti kažem, evo sad razmišljam šta ću da radim. Znači imaš telefon, znači stvarno je kretenski šta danas mogu telefone. Znači, više, ja sam sad, posle, više ne znam ni koliko godina, sigurno 4 godine, imao sam Samsung 10, ovo je Samsung 24. Znači, ništa između nisam kupuo, nije bilo potrebe, mislim, sad je već bio, baš je bio, nema ni 5G, nema ni eSIM, recimo, to su bili neki razlozi. eSIM je velika stvar. Velika stvar. Top koliko možeš da imaš? Jedan ili Pa ne znam. Znam da neki mogu da imaju novi iPhone i do 8, valjda si imao, što isto bi mi značilo. Ja imam onaj srpski eSIM i imam ovo. To mi mnogo znači. Mislim, imam srpski eSIM koji je fenomenalan. Pa ja sad, možda mogu još, kako to da vidim, ne? Pa pogledaj na internetu da li taj tvoj, verovatno može ako je novi. Da, novi. I žena ti kupila? Žena mi kupila. Pa onda nije štedila, da, dobro. Ma ona odriče se, bre, čovječ. Znaš ti koliko ona DJ-eva propustila? I kažeš sad kad napraviš taj, kako si rekao, Fuse, jel? Fuse. Da, Fuse. Fuse kad napraviš i pa čekaj, ti kažeš i neće oduzeti. Pa neće oduzeti zato što će ostaviti kreativnim ljudima dovoljno vremena i snage da se bave pravim stvarima. Znači ne, urednik mi je rekao moram da pregledam 20 vesti, nego mu kaže, urednik ti kaže napravi najbolji članak što možeš. Razumeš? I ti napraviš, posvetiš se 3 dana, 7 dana, pišeš, razumeš? I odaš najbolji članak, istraživanje, kreativnost. Znači, ostavlja ti vreme da se baviš pravim stvarima, ja bih to tako rekao. Ja mislim da kreativnim i ljudima sa vizijom daje jednu kao superpower, kao moć. Znači, kao da budu da efikasnije. Ja mislim da to tek ima pravog smisla kad napraviš sa drugi sajt koji se zove Fuzar. Dobro. Koji će da u stvari čita, znači gdje će botovi da čitaju te vesti sa Fuse. Ne, mi ćemo to imati. Ne, ti očekuješ ljudi da čitaju. Ne, prvo ovako. Mi smo prvo video first. Znači, kod nas su kratka forma. Umjesto da uradiš članak, gledaš u kameru, snimiš. To je jedna stvar. Druga stvar, možda snimiš podcast, možda snimiš kurs. Znaš kakvi su nam kursevi? Opet pričamo o nama. 5 puta po 90 sekundi. Je kurs, to ti je kurs. Znači 5 lekcija od 90 sekundi. Vidi, ne bi ti mogao o Tiny ML-u da radiš deep dive, razumeš? Ali možda kažeš šta je, kako je, znaš, znači ne, možeš i Tiny ML. To jeste ljudski format, sad ljudi imaju toliko pažnje, nažalost, tako postoje, ali od toga... Ali, tako da ti ostavlja, evo, mi smo danas imali baš divan sastanak sa urednicima, oni će da naprave guideline i evo ti možeš da pišeš o Web3-u, razumeš? Znači, ne znam, znači, meni je to sve... Zezo sam se, hteo sam da kažem, pošto ljudi, kako taj AI nailazi, bit će svako kvalitetni sadržaj, a ljudi će sve više da imaju slobodnog vremena i sve će manje da ih interesuju stvari. To je moja predikcija. Dobro, neka. Znaš, ranije si ti imao 2 programa, RTS 1 i 2, imao si novine, politiku i i to je bio tvoj prozor u svet. Jednostavno, i to se mnogo i kvalitetni radio i bila je pažnja ljudi, jer je to ti bilo sve. A sad je sve dostupno gde hoćeš i ljudi gube, mislim, ja imam osjećaj. Interesovanje za vesti. Evo, znači, imam learning kurs od 90 sekundi puta 5. Mislim da jednostavno ljudi postaju sve manje zainteresovani za stvari, sve manje hoće da potroše vreme na to, na bilo šta. I jedini outcome koji ja vidim da je dobar je da sad, kad napraviš već te super vesti koje daju ti sve, pošto ljudi vjerojatno neće to htjeti da čitaju, da napraviš opet robote koji će to da čitaju. I onda da oni žive u svom svetu da čitaju. Ali čekaj da ti kažem, stani sad, ne zajebavam se. Ima to. Znači, lik je napravio, zove se, ali ne postoji više aplikacija. Nažalost. A ja mislim da još plaćam, nisam siguran, ali ukinuo je support, ali mnogo je jednostavna aplikacija. Daš mu link ka sajtu, ka vesti ili nečemu i on ti sažvaće to u jedan podcastić od 5 minuta
šta i kako. Znači, drugim rečima, naravno da, mislim, ono, misliš, hoće kažeš, ti više si teo da se zjebavaš, ali nije ti uspala fora. Ali mnogo sam glup da razumem, nemoj tako. Ne, nego rekao, roboti će na kraju da čitaju ovo što ovi drugi roboti prave i sve će ovo da bude. Da, ljudi, ko će pre da čita nešto. Sad je dobra fora. Da gubi vreme i tako da. Nerd. Tako mi se čini da ide u tom pravcu. Jeste. I ljudi gube pažnju, mislim, ja ne znam, jesi ti posvećuješ, mislim, ono, znači... Ne, sećam se nekog događaja, nešto, šta je sad bilo nešto, i ja kažem, ma neću ni da gledam, da pratim, doći do mene na društvenim mrežama, neko će nešto prokomentarisati, ako je vredno komentara, mislim, ono, znači, i to se, pazi, NBA utakmice, kaže, sad svi gledaju samo highlights sa utakmice. Da, počne gledati celu utakmicu. Mogu sina da nataraš. Možeš kad odeš tamo uživo, vjerojatno je interesantno, drugačija atmosfera, da. Pa da, mislim, odeš na jedno, znači NBA ne može, vidi, nije to taj engagement, nema veze, sad ne pričamo o tome da li je navijanje na našim utakmicama ili njihovim bolje, nego engagement koji se dešava na stadionu. Samo highlights i šta je uradio, kako je dodao, kako je... Kiss cam, ono, naš ljube se ljudi, ono. Čak ja gledam highlights Jokića. Nisam gledao da, a stvarno mađionič. A ti znaš, mora kažem, to ne mogu da formulišem baš to na engleskom. Toliko je smešano, onakav nezgrapan, ono sam, a ono... ali moram da ti kažem jednu stvar, nisam imao tu visinu, ali tu građu jesam. Ali sam uvek bio ne dobar, nego odličan u košarci, najbolji u odeljenju, da. Nismo nikad igrali. Da, ne, ja sam baš bio ekstremno dobar. I voleo sam, pa ja sam bio onaj turnir, Delča je organizovao 2-2 na trećem kanalu, ako se sećam, možda ti već bio otišao. Kako se zove, bio je 2-2 se zvao turnir, pa je posle bilo i 3-3 i tako dalje. Delča, znaš Delču Sklekovi, da. On je organizovao, ja sam nekoliko puta na turnirima bio MVP turnira, da razumiješ, znači, da bre, baš imam slike, moram ti pokažem. Da li bi me pobedio, baš me interesuje. Pa ajde, možemo da, hoćemo? Ajde, evo, pa ovako trutavi, idemo se ispovređujemo, brate. Pobednik je onaj, pobednik je onaj koji ne završi u bolnici. Ali možemo i online da probamo, isto ne bilo loše. Ne, ajde, one on one, neki na PlayStation. Ajde, one on one, moramo da odigramo, a? Ajde, važno. Ima kod mene koš. Hoćeš dođi za vikend? Ima kod tebe? Ajde, sljedeći put kad dođem. Ajde za vikend. Imaš i lopte, jel? Imam i lopte. Deca su mi ovde, ali... Pa dobro, nek deca, ajde sa decom. Važi, ajde. Koliko je Đole? Da ste slične visine? Nije malo, da. Pa malo, 160, pa ko Luka. Ajde igramo Luka i ja protiv tebe i Đoleta. Ajde, važi. U subotu? Ajde, dogovaramo se. Moram da vidim. Ne zajebavaj, brate. Dogovaramo se, neću sad. Jebate, to si komplikator, jebate. Ajde, obavezno. Imamo sa decom. Odigrat ćemo i mi 1-1, ali s decom se skupimo da igramo. Važi. Imamo tu mi ispred kući. Šta smo krenuli? Nisam ni znao da imaš taj basket teren. Pa ima Luka. Kao zajedničko shared. Da. Od naselja, da kažem. Luka voli da ode, znači, ali znaš kakav Luka, potpuno sušta suprotnost od tate i mame. Od mame i tate. Ode i čim se neko pojavi na terenu, ode kući, vrati se kući. Introvert, 300 na sat. Pa ko ti je? Pa dobro, da. Pa i ti si takav, ali foliraš se, mislim. Pa ne, ja volim, ne, to jeste. Ja sam postao introvert sa poslom kojim se bavim, meni samo mir, tišina, znači jeste, kako se zove, znači, baš neću da se, mislim, ali prije mi volim ja društvo, volim se zezam, ali kako idu godine... Krenuli smo na košarku od Jokića. Od Jokića, da. I ono highlights, krivo mi je što Jokić nije bio u moje vreme, jer uvek, ja sam bio bukvalno onaj, znaš, sad dođem na neko terenče da igram, osjećam se onda na Novi Beograd kod drugara i tamo me niko ne zna. Na mom terenču tu me znaju. I naravno nisam ja bio najbolji, ne znam ja što, sam bio skriveni talent onoga, evo ga, Bucko, razumeš, sad kao, znaš onaj film White Man Can't Jump, znaš taj film? Woody Harrelson i onaj, kako se zove? Poznato mi je, ali ne. Pa fora je u filmu, ceo film je zapravo fora,
da kako se zove, on je belac i ide na crnačke terene da igra i svi ga ono ni podaštavaju i klade se i oni dobijaju zahvaljujući tome što je on skriveno oružje, razumeš, ono, kako se zove, tako sam ja bio, kao white man can't jump, Bucko can't jump, razumeš, Bucko can't jump, razumeš, i ja uvek sam bio, kad dođem na neki teren tako nešto šutiramo, razumeš, oni sad biraju se ekipe. I naravno, mene uvek zbog svoje građe Jokićevske... Stave sa boljim. Sa najboljim me stave. Jebeš, ono ne mogu da nas skine s koša. I to je bilo. Kažem ti, i mnogo mi je krivo što i ja sam isto... Vidiš ono, mislim, naravno, broji se efikasnost, triple-double. Da, dobro, vidiš da njega to uopšte ne... ali mene je lepota igre i da prokljujem. Vidiš da je on jedino pasioniran u tome da provaljuje, njegov IQ je 300 za basket. Ne kažem da sam na tom baš nivou, ne bi bio, ipak bi se izgradio u košarkaša da jesam, ali sam solidan bio. Znači, ja se sećam, recimo kad sam se baš oprostio od košarka, igrali smo neku biznis ligu i lik gube od nas 20 razlike i 5 sekundi pred kraj, 3 sekunde dolazi lopta do mene na polovini, znači ovde sad izvode loptu, dolazi do mene, ovde je koš njihov na polovini i ja vidim našeg igrača da je ispod koša i ja bukvalno odbojkom ovako mu bacim loptu, a krete neki suprotne ekipe došao i pokosio me kao mećava, razumeš, i sjebem ligamente, nisam mogao da hodam, razumeš, 6 meseci i to mi je bio oproštaj od neke, ajde da kažem, košarke, razumeš, mislim sve, pick-up games, razumeš, što kažu, mogo si laki da povrediš to škore. Znači, katastrofa i tad više nisam mogao da se vrati, bilo zglobovi, sve to, tako da mi je krivo da Jokić nije bio u moje vreme, da se zna Bucko power je, ga razumeš, znači kako... I da imaš od koga da se ugledaš. Pa to da kaže, tako je, i da daš to sve, tako da, ne, magič. Znaš što je fore, što kažem, on je našao jedan plavi okean, znaš kako teorija plavog okeana, znaš to? U biznisu. Pa kaže, nemoj da radiš ono što svi rade sad, nego evo, mi smo otvorili prvi podcast studiju u Dubaju i, brate, što kaže Vuk, pa svi će biti poređeni sa nama ako ništa i to je mnogo pomoglo razvoju tog biznisa do nebesa i tako dalje. Znači, nađi plavi okean. Imaš knjigu, mislim ured ima ovde, ovo sve neke... Biznis. Kako se, nađi svoj plavi okean. Jokić je našao plavi okean u tome što svi, znači NBA i bilo koja košarka i bilo u fazonu što si brži, što si ovo, što si ono, razumeš? Nema veze. I on dođe, jede burek, ne može da uradi jedan sklek, kad je ušao u Megu nije mogo da uradi jedan sklek, ali su pravi znalci videli njegove kvalitete i naravno ušao je pravi tim. Evo ga, Micić je sad u NBA pa se muči tamo, promenio je sad i tim i to sve. A kao MVP Euroleague. Da. A ovaj je bio, nikoga video, nije skriveni skroz. I on je potpuno izmislio novu košarku koja ne zahteva da ti budeš brži, ne možeš biti, da više skačeš, da bolje ubacuješ, ne. A onda je vremenom nadogradio i ovo sad ove triple-double što postiže, sad je 2 za redom postigao sa 100% šutom iz igre. Mislim, znači izgradio sad i vremenom to. Ali kad on provali drugu ekipu kako razmišlja, ko je jači, kome može doda, ko će davati skore. Strašno, baš su ko porodica i ono... Da, i dobro se slažu, mislim, nekako i oni funkcionišu, ali mislim, ona je njegova dodavanja, znači oni non stop očekuju. Mislim, jel ti vidiš da to nema Tako je, oni su bazirali... I zna i neočekivani krajeva u najneočekivani vreme i oni vataju to, mislim. Znači nije to mora neka vežba da bude žestoka da to tako funkcioniše, mislim. Da, vidi, ja mislim da je, ne znam ko je to rekao, za Teodosića. Neko je rekao sad, pošto Teodosić sad, mislim, evo recimo Teodosić je isto vanserijski talent, ali nikad ga nije zanimalo da radi. Da vežba, da ide na treninge, puši, znaš, ali on je vanzemaljac, bukvalno čovjek vanzemaljac. I neki njegov saigrač je rekao,
pošto da, eto, kad već pominjemo podcaste, pratim Jao Mile podcast, Mile Ilić, košarkaš naš, ima Jao Mile, super je podcast, košarkaši dolaze, pričaju onako, mnogo lepo to radi. Baš sam kod njega čuo, ne znam koja priča, kaže, sa Teodosićem, kaže, kad igraš, kaže, 2 puta me zveknula lopta u glavu, jer nisam nadao da će mi doći lopta, razumeš? Da, ne očekujem. I kaže, ne očekuješ, sad kaže, stalno očekujem, kaže, znači, tako je kod Jokića. Ja mislim da je ovaj coach Malone, koji je Denvera, on je bazirao igru na tome, lopta može da ti dođe svakog, znaš, i sad lepo razigrava jednog, drugog, trećeg, jedan je za, Gordon je za zakucavanja, ale upove, Green, Porter ovdje, trojke, da, znači... Neverovatno, mislim, uživanje gledati. Mislim, i highlights je stvarno uživanje. Ja ne promašim, znači, meni se to pojavi se na YouTube odmah, znači, čim ima neka utakmica, highlight i obavezno gledam, stvarno je uživanje gledati. Jeste. A šta je Nolo, ili ima nešto? To sam znaš da sam našao, slušaj, nešto mi je postao... Ali slušaj, našao sam, mogu da ti pomognem. Našao si, da. Pošto, nisam našao taj deo, ali ima jedna epizoda, nešto sam sad dok sam uploadovao ove... Našao sam epizodu kad smo pričali, ali nismo to pominjali. A nismo to pominjali? Našao sam sve. A to je bilo na početku, neko od prvih... Našao sam čak 2 epizode gde smo pominjali, ali nisam to našao. Znači, ne mogu. Jednom sam seo jedno veče, baš sam se zanjatio i premotavao i nisam mogao da nađem nikako, ali pronaći. Ti si bolestan čovjek. Ne, ti si mi nešto rekao, kao, nisam ja to nikad rekao, je rekao sad ću da pronađem. Pa to ti kažem, i nakon, ne znam, 4-5 sati preslušavanja sam odustao. AI mora kad se napravi, onda ćemo to da rešimo. Pa da sažvaće sve naše... Jeste. Pa dobro, ima što sad. Može da presluša i da je transkribuje. Ali ChatGPT ne može. Mislim, pa ChatGPT, video si, pitao sam ga. Šta? Poslao sam mu link i rekao, jel možeš da mi pronađeš to u... Ne. Moraš da uradiš sledeće. Moraš da ih transkribuješ i to može. A mora da se nešto enabluje u YouTube-u da to može transkript da se pravi. Tako nešto. Tu je zapelo nešto, kad sam probao. Dobro, nisam se mnogo trudio, nego samo sam probao kratko nešto je bilo... Ali ovaj neki, ja dobio neki dodatak na YouTube, neki naranđasti, je li to Google-ov neki ili sam ja to pokupio neki virus? Kako pa za summary, ono da ti radi to. Ne znam, nisam. Sad mi traži da se... To si vjerojatno downloadovo neki add-on, nešto. Ma ja to, ko zna koje sajtove... Ma ko zna koje sajtove ja posećujem i tamo šta se sve dešava, Bože me oprosti. Pa $100 subscription, zato dobiješ to naranđasto. Da, idemo na premiju. Moramo da bežemo. Da, već nas ljudi pominju. Raspričali smo, evo nešto proletilo ova zadnja epizoda. Jeste. Taman se zalaufamo. Dajte ljudi. Ko bre ne može snimiti? Moramo jedan maraton da napravimo. 10 epizoda snimili u danu. Bio Joka i Zeka podcast, pričali o našbiro.com koji je portal na kome mi živimo i od koga živimo. Sve što imamo i našu decu i sve smo zadobili se hvaljeći portalu Naš biro. Uživajte u životu, nama je baš lepo i slušajte podcast Joka i Zeka. Cut. Come in.